On je najgore, da. To sad smiješno, sad ti učenici pokušavaju isto opet i nakon nisu dalje, pa... I učenici isto sad idete ona manje provali, šta je, znaš, to je... Nije tad ne razmišljaš tako, pa... Gdje gadi? Nema, ne preskače. A kaj ne igra sve? Ona da ovdje večer kada mi radi. A gdje imaju žene raditi? Kaj drži Maksi? Ne radim. Jebote, Maksi tamo pade napoj s Maksijom. Naš šef s mene, ali... Ej, čujem ona, se zove žena kriveta, lak. A ide? Ova Ahmedova majka Kalušća, znaš? Aha. I pričamo za neko... Majko nije. Majka, jel? Više radi na ekice, šta li se... Što vodi djecu, što studira. Više ekice, radi će maltariše. Ne. Majko je više neće. Jes, reći mi ti je naspod. A ja nisam znao ono, brat, ja mislim... Ni nomi... Imali što baka da poginuo Crnu Goru. Ozbiljno? Era na Štućivine ili? Bravo Murta, bravo! A će oni živio na Džendaju? Što ne je? Uđu šta po Crnom, ne znam tako šta pođe. Sala? Ja, mane! Bravo tak! Samo što... Ajde, Ti Smajić, nije brani nešto... me! Stabije smo se majke, sve što... Pošto majke si sigurno tutinu na ovdje, znaš? Pa nam stabije smo se ova, a ne zove. Nije motu, što je na majke, stalno nisam ja stabije. Ostu. Ne može ti ode preko. Ja nisam poznao gore, kad sam odmah te počeo znaš. Pita ja, pa sam ne poveze. Samo ti da kažeš, znaš. Ona sam na naš, ti vidiš 5-6 godina, to je to. Čekaš neko da umre pa dođeš. Bravo, znaš. Sutra? Sutra u 4. Sutra. Nije nego srijeda, dobro. Srijeda, dobro, sa Vojvodinom. U 4 igra, znam. A što vaš termin? Vaš termin. Ova ti je voltama, znaš? Ovo da igramo protiv Zvezde, Partizana. Ja samo bi trebali da su pametni, da samo se ne da šutuje. Ne moraju zapad će da napravi problem. To će napravo pojedinci bre na mjestu. Da na mjestu nekog namaze, gađači sudiju, gađači nekog delegata, će nekog gledati za vrš. Ja prošli put, sad, kako Ne to? bi trebao niko da dođe da gleda. Crni, Oni trebali... Koton, onaj Armin, onaj sad, znaš? Jamane, pusti loptu i šutira. Želim da bi gledati. Baš iz uprave šta je, baš sad nešto malo zarađe. A da nakon se izgleda. Zamisli, iz čiste vremena, pa što možda igrati? Ja to zbog toga kazni. Pa to će i kazni, to još nije. Pa dobro, znaš što se sve gleda? Čiste vremena, pa to sad smeta
Da nećeš da igraš bez sa Zvezdom, sa publikom teorije ne postoji, ni Zvezda ni Partizan bre, šta Nema će bre, šanse. niste pustili prv, ha? Jedino, A da Hekić evo će da da nekom 200 eura da događa ovoga bre. Možda jedino je to pošto su ovi osvojili, pa možda nema značaj neki pritisak i to je moguće da bude. A ovako, Da Zvezda osvoji da ni počelo ni prvi su godine. Da su zvoni za zvoni. Daj ga, Partizan će nam dati bodove. Da će čuti. Zašto dat? Pa to idu Zvezda, Partizan i Ofu kad idu, brate, vidjet ćeš. Ofka neće nešto. Što neće da ni njegovi držu, ha? Ne potpiše. Može potom skoči, piše mi stvar za ne biti Ono mu nije. Partizan. Mislim da imamo 70 ili 100.000 dolara žena kidnja. Razumiješ? Si menjao sklop. Šta li mu ćemo to? Često ćemo nešto nije dobro. Mislim, ja kažem cigan 3-4 godine ću uživati, ja ću uživati, šta ti znaš, da mi iznervira, moram praviti samo, da pravim termine, pa zanimljivo. I ću otići, ne uživati. Šta da im propadne? Onda je pametan on, nego ne može zbog pazara, on da otvori neku školu, burazera, naš šta bi napravio? A financije tu nas ispeš si na vremena, nego što ili 2-3 vremena. I Ferenc Dar je njegov ili? Svatića poslije. Tako da nije dobro. Ja, lako da mi polaziš, tu je jedno, to ne država moja, sva staraju da bi... Poradio, dobro. Jesi je,